kod mene lično ne. A za ostale, ja ti ne garantujem. Ima nešto, se priča, dešava, to mene ne interesuje, vjeriš? A hoće li, ćete li izaći na izbore? Obavezno. Za koga ćete glasati ako nije tajna? Za crnogorske opcije. Ja mislim da ne. To je samo ovako malo, ovaj, da kažemo, o podizanju namjera tenzija. Kao što vidiš, normalni Nikšićani, nikakve tenzije niti imamo, niti pokušavamo da ih dignemo. Sad neki ako su švegli sa strane, pa hoće da dignu tenzije, uskoro će se oni vratiti tamo dakle su došli. Važim. A hoćete li izaći na izbore? Kažu u Americi, čovjek je mrtav onog trenutka kad prestaje da izlazi na izbore. Tako, rekao sam ti već. Za koga ćete glasati ako nije tajna? To je ovaj sloboda, lična sloboda, ovaj, zagarantovana pravo. A glasat ću za progresivne snage u ovom gradu. Ne postoje. To je to. Pobjedit će opozicija. I to je to. Hoćeš li glasati? Hoću. A za koga ćeš glasati ako nije tajna? Nije tajna za ove prosrpske snage. A postoje, jel nemojte mi više ništa? Da. Pa postoje. Da li ćete izaći na izbore? Naravno. Za koga ćete glasati ako nije tajna? Pa još nisam odlučila. Pa ne toliko, nije ništa ovaj značajnih, nema značajnih tenzija. Nema. Da li ćete izaći? Jer onda su važni toliko ti izbori. A da li ćete izaći na izbore? Pa ja vas da izlazim ovoga puta, ne pravo da vam kažem, ni ne razmišljam o tome. Za koga ćete glasati? Pa ja sam glasao DPS, ja sam u Beograd živio, pa sam glasao Sloba Miloševića, ovaj... tada, a Milomir je rođak,